Vakcinacija protiv sezonskog gripa u Staropazovačkom domu zdravlja počela je pre više od 3 nedelje i do sada su ovu vakcinu primili uglavnom sugrađani stariji od 65 godina i hronični bolesnici. U domu zdravlja objašnjavaju da se protiv gripa pacijenti vakcinišu sa jednom od 2 dostupne vakcine. S obzirom na broj javljanja pacijenata mi smo zadovoljni, s obzirom da je potrošeno negde pola vakcina koje smo dobili u ovom kontingentu. Pacijenti koji se najčešće javljaju jesu stariji bolesnici sa hroničnim bolestima i to kardiovaskularni bolesnici prevashodno i pulmološki bolesnici koji imaju ili hronični opstruktivni bronhitis. Vakcina dostupna našim građanima jeste Vaxigrip tetra i Torvax flu. Vaxigrip tetra je uveliko više i podeljen s obzirom da je on indikovan u ovakvim situacijama. Potrebno je da sve osobe koje su u posebnom riziku na vreme dođu u dom zdravlja kod svog izabranog lekara i da se vakcinišu, jer je period stvaranja imuniteta 2 do 3 nedelje posle primanja iste. Svako ko je zainteresovan bi bilo poželjno da se interesuje o vakcini protiv sezonskog gripa. Potom je potrebno zakazati termin kod izabranog lekara u matičnom domu zdravlja i u odgovarajućoj ambulanti iz mesta iz koje je sam pacijent i potom u razgovoru sa izabranim lekarom se dolazi do dogovora i samim tim i definitivne odluke i saglasnosti o samoj vakcinaciji i onda se zatim i osoba i vakciniše. Zaštita od virusa gripa je od velikog značaja s obzirom na komplikacije koje se mogu javiti ako se udruženo jave virus gripa i COVID-a. Do sada je vakcinu u Staropazovačkoj opštini primilo 1665 građana, a po potrebi Staropazovački dom zdravlja će obezbediti i dodatne količine vakcine.